Evo sad ćemo snimiti ove tri nene iz Kamenci. Znači, reci nam kako je tebi ime? Mehmedović Rezija, ja se tako prezivam na čovjekovo ime i kad umrem bit će onda, mora biti Hrnić, mora svakako. E, dobro, znači živiš ovdje u Kamenci. Ja, brate, napravim moj suvat kuću. E, dobro. E, sad je ova nena, ona je najstarija. Rahima. Kako se ti, Neno, zoveš? Ja se zovem Memić Rahima. I koliko imaš godina ti? Ona je 39. godište, pa ti sad izračunaj. Znači, možda jedno 80 80 i... i neku, i tri. Hajmo reći i tri, ja. Dobro. 83 godine. Dobro. Znači, ti živiš ovdje isto u Kamenci. Ja, od prvih dana ja sam se ovdje vratila. I kako živiš ovdje, dobro? Dobro, ja rabiš, elhamdulillah. E, sad ima ova treća nena. Ova Džemila Mi smo došla da obiđem svoju tetku vodi, ili dajnicu, ili kako god hoće. E, dobro je, Znači znači, sam došla. da je vidiš malo. Da je vidim. E sad, pričajte nešto, imate li koga gdje god, u Americi, Imamo puno u familije. Austriji, gdje imate koga? Jel Hašim blizu tebi? Hašim Nije. Hrnić? Ja. Pa nije blizu, ali tu je tu. Rekao, posalamila bi njega i Pa moraš koga god hoćeš njegovu posalamit. obitelj i tako. Hašima Ja. rođaka. Imaš ti koga, Rahima, gdje god? Imam moju beju i fatu i brata i snahu. Gdje su oni, u Americi? U Americi. Aha, imaš koga ovamo? Nemam vama nikoga. Somas. Sama. A gdje su ti djeca? Eno i u Austriji. Imaš dosta djece, jel? Imam pet djeca. E, dolazi li one, obilazi li se? Slabo dolazi. Ima unučad, praunučadi. A Ima. dođu, jel da, dođu ovdje? 11 praunučadi E, imamo. mašala. Eto. Boga mi rijetko dolazi. Boga mi Jel da? rijetko dolazi. Pa dobro, Ja doći. želim da im poselam iz Behiju. Hoću. Znači, evo, ona će vidjeti ovo, Nek vidjeti, vidi, ja, ovo nek će me svako vidi. Ako gledati. me nije željna, ja nju jesam željna vidjeti. Bila je rekla sad doći, nije. Pa doći ako Bog. Doći Pa ako doće Bog ja. da, doći ako Bog da. Jeste. Ako budemo živi, zdravi. Znači, vas tri nene malo došle da se vidite. Ja. Ja sam došla iz Glodi Ova došla iz Glodi Masu da me vidi. Ja tamo dolazim ovo. Eto, ćemo kao mi Behiju, svoju mater, nona, mene. I Fatu, Behinu, sestru. Ne znam li za Fatu, hajde Fatu. Poselom imam sestru u Ameriki, imam sestriću, eto to je to. Eto, poselom te znači sve koga god. Svega, Kogod ko vidi, dojko nas znači selam za sve. Kogod nas pozna, selam imamo ga. Eto, ma. Selam svima našim. Ovdje da Ja ću to reći Edibu da rekne sestri da gledam. Pa ja to ovdje može gledat svako ukuca produkcija Hrnić i vidit će. A što ima na internet, ona to otvori odmah i nođe. Evo to vidit će, naravno, Sve gledat će. Ma ja bo. Edo prisanje što imate već. Ja. Ajde, Faro, da budeš zdrav i živ, i ti i tvoj obitelj. Da se Heli vratiš ako Bog da nazad. Ako Bog da ženiš svoje sinove i da udaš Ej, lako je tu sada. Pa ko će nam sad kahu praviti od vas tri? Ja ću. Ja sam najmlađa. Najmlađa, koliko imaš godina? Ne znam, nije imam, ja sam da još... 70, jel? Ne, Maš ti 74. Jamila će nam raditi. Znači, ti Neno, moraš li hodati? Nikako, jel ne? Bole noge. Lako. Ima dvoja kolica, ali neće. Ja je gonim makar jedna kolica, ali neće i neće. Pa ću nogu i ruku. Nećeš pasti. Ma nemoj me bogati. Ma nemoj niti mene bogati. Ma dobro, hajde. Ne mogu, bojim se pašu. Da mi nije žao pogledam sa nju. Mora uzeti kolica da hodam. Ne moram, samo moram umri. Ali mi žao, znaš da je umri. Ja, nemoj, mi nemoj. Mi se znamo od uvijek, kako je došla iz Gobelja, znamo se. Ja, nemojte se. Samo rođa konazira. Dobro, dobro. Ima li tamo ta pervazlja što se jede na nju? Neće one! E, kako sam ja pjevala sa Ibrahimom, malo rametejle. Jel da dobro pjevala? Dobro, zinim čovjek. A znaš ti tetka pjeva? Ha? Tetka, znaš ti pjeva? Ne. Uuu, kako smo dobro. Hajde sa vas dvije. Bil mogla je malo samo. Hajde malo, tetka. Hajde malo. Ne, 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 ne,
Ona je pjevala, ona je pjevala s tobom. Ona je sam, sa njom, ali... Nemoj me bogati to... A če, kada, umrla sam da. Nije još, ja mislim, ono kada je u živinicama, ono kada se bila u muškitima. Ja, da ne um. Ena nije u živinicama blizu, mene je to august, kad sam išla i sa sada. Muškićima, ne umijem da kajem. Hoću te naći Celsiju. Znam ja celu Cesku i gobelje, sve sam ja obišla, dok bila cura. Jel da? Ja znam go. Ima super vazija, ta neki prihranjena. Kaže mene ovaj, kaže, znam se kada je gobelja, šta sam puta bila gor po branju, požatvi, tako. Razvecu kod ovo, nježna oča na pominju. I to najprvo. A nas međet gor zastret u šume. Jel da? Gde prvo, ja. Vidiš koja je... Pa što, bojiš se međeta, jel? To se ne bojimo, kaj maš utimo svi da ne bi zanio nas odlo kamenjem. Još je nezire nosio rameti pušku, ali opet se bojimo. Buga mi. Ovo tako je gor bilo kad zakasne tu gobelje. Međe zasrati. Šta ćemo zapolje tam? Pa šta god ti hoće. Šta god ti reći. I ti opet kao. Neću, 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 pa tamo onda, pit ćemo drugi dom. Pa pit ćemo. A tetka doću vam opet gona, do sad nabrzino malo doću. Morate čekat ovi, jer se vrati. Pa ićemo malo Kosova. Pa ćemo Kosova. Ej! Pa ja nisam išla suva, dobi, ja ću malo. Jel' le? Sad si juče ti neko. Eto, mate, robarno, pa sam ovdje. Pa imali vam još ko dolazi ili ovako? Dođe na ovako. Naroda, dođe. Dođe, ja i ona, ovaj, sjedimo, ispečemo kavu, popijemo. Ja hoću kuće, ona treba još malo sjedi, pa što oni bi kuću, ja da večer hoću. Pa jo. Moram ja prijeti večer, bolte, sorry. A mene je molila Mina, dođe mi radi nje, ja sam nje rekla, ja ne bi radi tvoje djece došla nikad, a radi tebe hoću svaka. Pa dođeš, ona nekad pa i nuti sa njom. Ali Mina, kraj Boga ti razvija. Ja i Beija kaže, što je ne ode viće, kad su sa ome. Beija kaže da odeš nekad, da budeš... Kad god kraj moraš otiđi mi, mami, hoću Mina, Boga mi ide, mi ja ide. Kad se pogledala, hoću mi moje pogledi. A ove dođu, donesu hranu i odoše da rode. Da ostanu, da ću makar doći mjesec, da će li zvorni. Opet još smo ovo daleko. Ne, Maja, ja ne mogu, nisam ja dobra i tam sam daleko i nekad neko ima, nekad... Pa je sama živi. Sama živiš tamo, ja. Ne, Osmanu, ti ima, kurva je. Došla je do jede moga. I u put še je dobro, pa hoće on naći, ne znam. Pa nema, došla ona sa mnom, ajme to to tude. Jo, je glupava žena, gdje je izišla dobro. Pa kako ona žela za školu nakad uđi njoj? Njoj, pa da ne znam. Pa ja dolazila je. Kajem, to mene vikaste da vidim ženu kakva je rupala do ovdje do oči. Ne znam. Znači išla u školu, Ahmeta. Nisam išla u školu, znam ja odra čitam. Pa eto, Ahmetovca bona. Došla sa mnom zajedno, znaš kako smo mi došle? Ja. Ozdo preko Mahale, pa ubavu je stanice čar, pa nabrdo, pa ne da široki put ovdje. Sve pješke. Sve pješke. Pa... U osam i osam od došla u desu. U Jaruge... Kako nas se zove, zaboravim. U Jarugu pa... U Jaruge. Kako nema puta, što niste išle putem pravo? Kuda putem pravo, hajde. Pa goramo nabrdo naše, što se zove. Pa ja morala bi mi nabrdo, ko si ide baš oče pa vam. Ovo ste vi naći međeda, ima i međed vudo. Ja. Jer i Boga mi imao. Pa ima na čobano vudo. A s kim živiš tamo u Glodima? Soma živi. Soma, ima onaj... Marke divanje. Pa znao me. Ima onaj moj rođak s ovcama u Kuhalu Bona. Jesi, Sonija. Pa zato ovo je rođak. Ma ovaj Bona, kako ga viću, čupo. Nisu, ne bih rekao, neko imam gori pa vrha, ima i vek, oni Safet, gori, Safet. Omerovi sinovi. Safet, ja rođam. Omerovi sinovi budu nekad tu s ovcama. I šaha, sad šaha ne dogoni. Ne, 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 pa ne, hodi gori. Pa imali u Glodima koga, živi ili koji? Slabo, jel da? Koji vodi. Ne, ima u Glodima, niko se nije vratio. Nema nikog živoga, sve po širokom putu i sa širokog puta odlaze, jedni u zemlju, jedni tamo na stranu, i nema, sve smanjilo. Pa imao nas, tamo i Duga Njiva, imao nas Vona, imao. Imao ona Iša, znaš. Imao, eto neku noć ljude se došli na sjedno, nije sam pitala. Pa to je sve stariji narod, jel da? A omladine je slabo.
bilo je omladan, sve ošlo opet, nema posla. I kajice su bili puni omladne kad pa se znam, kad... Je dvije snaje i dva sina. Udojete dvije snaje i tri sina, četiri sina udojete, tri. Nema sve to da sam ja kosto reču i medom. Ja snaje umrla štjerka. Umrla je da ta štjerka 20 godina, nije nikoli napala. A imali radi ili ono tamo, Mehmed, ja restoran? Ne radi odlan, kako vam. Jele, korona. Odlan, zabronić, nije vola dola, policija dola za svaki dan. Išao je transto, pa je ovaj, Žara išao tam okoli na čevu i radio je da ga plaću. I bio je bolestan, bio je bolestan. Tamo na transtu. Zimu se bio bolestan tu udi i yeah. Je bio na popolu. Ajde, ovdje, ba, ustači ovdje. Sjedi, sjedi, sjedi. Sjedi ti samo, pričajte. Ja mi to da pa sjedi na to tabure. Pa imao prodaje li ko jagode, trešnje, imao li? Nema, Bog oduzima sve. Jel'e? Bilo je utvalo, sve bošte, da ti kajem poro. Ali sve je Bog dao mraz i sve ovo što je unijelo, trebalo je težnje. Kad ovdje izjanje dovuče svašta, ima li neko sad taki ima, da dovo? Ima, jel da? Ima, dobro nam svake. E to je dobro, ja. Sve, dobro je makar to, ja. Eno ga četvrtka ne ima ga, kada mu žena javila, umrla mu mat i nije nam. Pa ja. Došlo je u četvrtak i u petak, u dva dana za majke, nije podmirio narod zvrni kamenc. Mene ako se treba naručim druge hevte, dovuče sve. Ma ja, mene gdje dolazi svake hevte, izvinite, dovuče svašta, ja. Svašta, tako dovuče. Pa u njeg odala i žena, ona dođe mater i tuđe nje mater sa ona i dođe mene. Idu tam nekoj ženi, pa meni bona, nisam nala da su te Boga. Meni Boga, pa yes, kad ima Avdramanova, mati njezina, mati su lička, ja sam je moje djede za sve što vam izla. Fatima je bila ima njegove mati. Pa njezina mati, ja ona je Fatima je zasadnjica, mati je bila su lička. Ja, ja. Oni meni dolaze. Veru oni dol trešnje, pa ne imaju kraj sad da hodaju. Pa imaju trešnje. Ima trešnje mu urođaka, nundi, ne imam broja, sad bi nazvala. Reći, rodila kaže, sam tako trešnja nekada. Dobra narod ide, priča ovoj komšija im, kako nam ne ima ove uzgosunice, ima li broj da izumnimo, da donesu nam ovdje malo. Koga? Pa Fatima je Darmona. Ne znam da su kod kući. Jesu, ne imam broj, jesu kod kući. Ja. Možda su me zvala oće da oće meni možda, ali ja njoj, mene je upala opće u žoru. Ja nakon pita tebe, da li reko tebe ne dolaze, kaj ide roci nekoj tamo. Je, meni. Eto, tako onda. Boga mi dok je restoran redi. Prođi ono ispred osnovne kuće. Dok je restoran redi, oni dole, pođu i mene zovno, hajde sa nama. I onda im dole posjedimo i... Če li biti gorko voli? Kad ćemo ići u Gobelje? Kad gode, kad gost će niš. Da mi je malo se odmori samo pa ćemo mi ići. Doći, a pod tebe idemo direktno. Ja, mili Bože, prije kako je bilo ti u Gobelje, jako kolo... Ja, hoće ona, ja. Jedine, gorna. Muju i Sadiku, ja. Muju i Sadiku, njiva sina. Ja sam bila u Paljevićima, sad sam u svojim glodima. Tamam. Kamenici. Ravne. Ja mijenja. Ravne. Ravne. Kažu tebe tetka i tvoja tetka koju ugo. Kaže, ja idem od tu dekone, ja na, sa širokog puta i preko mosta. Kad ide Husa, rođak mi i njegova ona žena, kaže, Husa, ko ti je pravio kuću? Rekao, moj, rekao, suod. I tamo na njegova žena, a sulčo naš, sulčo! Joj, da mi je bilo da je... Nemoj, nemoj. Pa dobro. Joj, Bože. Ja pričam suodu i sad svega zadire moj sulčo. Sulčo. Zadrem ga. Ja. Eto, znači, selam za svakog, pa... Selam za svakog, za svakog. Za rođa klasima, ako i on čune. Ja. Imam gdje god Adrahman. Pa i on je, tamo. Da se dana nazva. Vratio se. Hošem. Sve ja viće ima nečije da li je se vratio. Tako, kad smo doživili. Ja, svi smo tu. Zdravi živ bio, 100 godina još živio me. Evo da bio predjed. Ja, prendene na 13 puta. Ja. Da imaš pravu unučadi da zapamtiš ako Bog da. Ako Bog. On se ne razumi biko, prendet. Nego da ima unučadi, pravu unučadi.
Da ga objasnim, ne zna sad omladina. Zna on, on je pametan, hvala Bogu. Dobro, i kad ušla tu biće, hvala mu i od mene. Hvala mu, Allah ga nagradi. Biće se ovo, ja znam da ti se ovo. Aj, vidimo se, djeti je na ovo što gledala. A zna tetka, uvijek prvo njoj dođe. Jel na telefon se gledala? Hvala tebe, ovo tetka. Kad te zove moto, da je... Je ona ima. Pa sada nam je niče, ne znam, napravim da zovnemo Fatima od Ramana, ne znam broja, napravim da nisam... Sve ona meni priča, zate, sve te pali. Ko? Eura ima. A što ja sam ne voliš nama? 18. maja sam te zvala, oče za velike, nema, samo zvoli niko se ne. Vidite malo da odim do veće, ja ne mogu da... Ja sam sad uzela broj da veće, od ovom ove herije da zovne neka. Nemoj, ali ja ba pričat. Ne možeš ti svakom pričat? Pa ja. A ja, Boga. Kako se digi se spava? Godine čini isto. Sad ću marhamdulila. Bolio te šta gore? Ne bolio, ne samo noge. Noge. Pa i bi bole noge. Pa je kažo na meni, bole me. Ali ona je debela. Ja nisam drugim. Jesi ti, Bogam Biga, jesi ti. Nije. Jesi, jesi, jesi. Ona stari od meni. Garant, pa dobro, ona ima i godine. Aj, jesi i debela, nema govora. Ako nije debela, be i nije mi sad bilo. Debela si ti. Ja, nisam. Če niti si. Od koga? Od njega je debela. Jesi, jesi. Nisam ba. Ma, pričaj ba kako treba. Vidi se, sve ovo, džaba nije bolo. Vidi, sve ovo poliče. Ja, ja, to sam. Ja, ja. Nek vidi. Eto, dobro, hajde sad. Dobro, hajde, imamo jednog... Hajde, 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 hajde. Živili naši tamo u Slenderisu. Svi, ja. Bogdao.